U lančanom sudaru koji se dogodio u ponedeljak uveče u ulici Vladike Nikolaja povređena je jedna osoba. U sudaru koji se dogodio na duplim trakama kod Orahovog hlada učestvovala su tri automobila, a jedna osoba je zadobila lakše povrede. Da podsjetimo, pre desetak dana na istom mestu u razmaku od jednog sata dogodila su se dva lančana sudara u kojima je učestvovalo sedam automobila.